danas još jedan motivacijan video za vas. Pričat ću o nečemu o čemu sam već pravila video koji možete pogledati na ovom linku, ali želim još jednom da vas sve podsjetim na to, pošto je to jako, jako bitna stvar. A to je, molim vas ljudi, prestanite da gledate TV. Znači, TV je kutija koja je prosto, znači, trubadur iz pakla. Znači, jednostavno, ne znam šta drugo da kažem i koliko da vam... Koliko je to nešto što vas vuče na dole i koliko je to nešto što vas opterećuje i posle čega ste kao zgužvani ono papir kojako možete samo da bacite što se tiče energije. Nisam nikakav ekstremista, uvijek postoje emisije koje volite da gledate ili filmove ili šta znam. Znači, ne govorim o tome. Govorim tačno o tome, o hroničnom gledanju TV-a. Govorim o tome da se probudite, uključite TV. Nema ništa kanala, znači taj život, molim vas, evo, izazovite sebe koliko god možete, smanjite sat, dva, tri, ili ako što bi bilo idealno, to je da uradite ono što sam ja uradila pre 100 godina, ja i Ivan, u stvari, a to je da smo poklonili naš TV, znači rođacima, jednostavno smo ga isključili iz struje i poklonili. Zato što smo shvatili da nas potpuno ono opterećuje, da je na TV-u 99,9% gomila nekih gluposti koje mi niti trebaju, niti me interesuju, niti su mi interesantne, niti bilo šta. Znači, definitivno vam savjetujem da prestanete da gledate TV. Pogotovo što kada gledate TV, vi uopšte nemate tu neku kontrolu leta, nego vi gledate naravno i reklame. A reklame je nešto što, znači, vi nemate mesta u svom umu, nemate vremena da sebi dopustite da gledate 60 sekundi tog reklamnog bloka. To je nešto što onako programira na veliko. I znam da sada ono, većina ljudi je dosta i svesna toga i šta znam, bla bla bla, ali to je jednostavno usvojeno, široke mase, mišljenje širokih masa, to je da je TV ono odlična stvar i da treba da se gleda i da svi gledaju TV od 7 do 77. E, malo sutra, znači izmislite novo pravilo, novi život, novi ljudi, nova generacija, znači išutajte TV iz svog stana, iz svoje kuće, jednostavno ne treba vam to. Na YouTube-u, na internetu možete da pronađete sve, da ako sebi poslužite program, TV program iz snova, sve ono što vas zanima. Na raznim sajtovima možete da nađete titlove za BBC emisije, za naučne emisije, za istorijske emisije, nema više izgovora. Za fashion emisije, za šta god da se vama sviđa, šta god da je neki vaš džir, što je nešto što vas priliči, što vi volite gledati. Znači, nemojte gledati te gluposti, umobolne, ono, idiotluke koje vas vuku na dole, programiraju vas da imate određen odnos prema detetu, prema partneru, partnerki, roditeljima, znači, verujte mi to, jer vi, na primjer, klasična rečenica, o, pa ne gledam, ja to meni na jedno uđe, na drugo izađe. Ha, kako laž. To je nemoguće. Ne može, kako može da ti uđe? Jednostavno, uđe i ostane. Jednostavno, ti nisi mašina, sve to se kupi u tvojoj podsvesti. Onda kada u životu dođe jedna situacija, kada ono se od tebe očekuje da nešto odreaguješ za sebe ili bilo šta, ti ono kao setiš se, ti onako milisekund scene iz te reklame i ono prosto se blokiraš ili pomisliš, ah, možda ta osoba mene stvarno ne voli, možda su oni se stvarno meni smeli, možda sam ja stvarno imala glup lak na noktima ili sam se glupo obukla ili ono, možda sam trebala ovo, možda sam trebala tako neke gluposti, a sve zato što ste ono, čak i kad mutirate te reklame, one i dalje, one slike idu, brate, ono, znači, ludilo. Zaista, stvarno, ko još u 2013. gleda TV? Ko još gleda TV danas? Aj, samo mi to objasnite. Znači, to je totalno jedan zastarili, ono, pećinski način razmišljanja i, ono, življenja. I još jednom, znači, ponavljam, da ne mislite da sam ja ono kao full, kao TV, znači super, znam da ima nešto, nekih super emisija koje volite i ok, to sve, ali govorim ono, znači, bolje ipak se otarasite, jer sve to što gledate možete naći i na internetu, a nećete imati taj paket svih tih ono programa, jel?
što bi rekla Frili, kaže, što se kao, baš me čudi što se to naziva TV program, znači program, ono program, TV program. I onda ti tako programiran ideš i živiš, kupuješ stvari koje ti ne trebaju, radiš posao koji ti se ne sviđa, la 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 la, znači znamo svi kako ide. Tako da, stvarno, molim vas ljudi, vidjet ćete da će vam se život promijeniti kada ne gledate tu gomilu gluposti i procvetat ćete, imat ćete više vremena za sebe i za svoju kreativnost i ono, bit ćete opušteniji, bit ćete ono totalno svoj, mnogo, mnogo više. Oslobodite se tog tereta koji vam nije potreban. Ovdje ću staviti link, pogledajte moj prvi video koji sam uradila o tome još ranije. I još jednom ću ponoviti, znači, braća Mark citat koji uvek govorim, a to je kad god neko upali TV, ja odim u drugu sobu da čitam knjigu. Znači, TV je u stvari vrlo edukacijona stvar. Ako se gleda tako. Ljubim vas puno, pratite me na Twitteru, pratite me na Google Plusu, dođite na sajt, dođite na naš forum, gledajte video, dođite na Face i vidimo se uskoro. Ćao! I izbacite taj TV, obavezno.